Na usnama mi žar, pusti neku sporu stvar, napuni čaše dve, lagano skini me. Prva asocijacija na pomenu njenog imena su polomljene čaše, publika u transu i kako bi to naše komšije sa one strane Drine rekle, dernek. Tako je bilo i u nedelju 12. oktobra u Golden Hammer klubu u Valjevu. Donedavno Stojanka, od skoro i zvanično Stoja, napravila je žurku za pamćenje, iako se u to sumnjalo, imajući u vidu da je njen nastup bio zakazan za dan koji je predviđen za odmor, nedelju. Za razliku od mnogih njenih kolega, nije mnogo kasnila sa izlaskom na stage. Odokativnom metodom mereno, svega 11 minuta i 43 sekunde. Neposredno pre početka koncerta uspeli smo dobiti izjavu pevačice koja je pre svega par meseci izbacila u prodaju novi album sa koga se već par pesama vrlo rado sluša u kafanama i klubovima. Neki kažu da smo imali i sreće, jer prema nekom nepisanom pravilu pevačica iz Perleza govori pred kamerama isključivo ako su iste vlasništvo televizije Pink. Možda smo baš zbog toga od Stoje dobijali šture odgovore. Možda. Uradila si spot za pesmu Do gole kože, imali još nešto u planu? Ekranizacija neke pesme? Mnogo šta ima u planu. Ja sam radila čak i spot za tu pesmu, pripremam još jedan spot. Pa to te pitamo ko su šli. Za pesmu Do kučka, čini mi se, tako da o tom ne bi još ništa da puno pričam dok ne vidim šta će biti, kako će biti. Interesantno pesme, ja sam lično bio u prilici da čujem par puta na radiju voditelje koji najavljuju pesmu sledećim rečima za vas Stoja kučka. U tom smislu je dopadova. Pa i kompliment mogu da kažem. Hvala. Ti si, kako bi to neki u slengu rekli, džambas riba. Pa da, tako me možda zamišljaju, da. Drago mi je baš da I tako odgovara. Da. Super, pazi ovako. Reci mi što se spota Do gole kože tiče, čija je bila ideja za one ružičaste lisice? Pa ne znam koliko si upućen ti, ali mislim da dosta gledalci vaši znaju da su to igračkice moje privatne, tako da ne bi mnogo što da otkrivam. Neka to pusti malo njima na maštu. Na usnama mi žar, pusti neku sporu stvar. Rekli smo da se odnedavno u njenim dokumentima više ne nalazi Stojanka, već samo Stoja. Promena mog imena traje 5-6 godina, znači to što nije sad tako baš novo, nego što su tek čuli novinari, pa sad je to njima zanimljivo. A čekaj, to šlag na tortu bilo obezbeđenje na svadbi Jelene Karleuše? Ne, nema to veze sa tim, verujte mi, tako da ja sam sama odlučila da promenem. Eto, ime nisam promenila ništa, ne samo što sam izbrisala NGA. A zbog čega? Pa zato što sam u zdravstvenoj knjižici bila Stoja, a u opštini Stojanka. Ja sam to tela da spojim u jedno, eto to je razlog, ništa više. I zovem 92 i neka traže, neka nađu ga. Podsjetimo, Stoja je imala problem sa obezbeđenjem na svadbi Jelene Karleuše i Duška Tošića, koja je nije htelo pustiti da prisustvuje venčanju iz prostog razloga jer se na spisku zvanica nije nalazilo ime Stoja, već Stojanka Novaković. Gostujući u nacionalnom dnevniku, u stvari u dnevniku nacionalne televizije, glumac Dragan Bjelogrlić je tvoje ime, odnosno tvoj nadimak, pomenuo u negativnom kontekstu. Ti si čak pretila nekom tužbom, dokle se došlo? Pre svega to su neki drugi pretili tužbom, ne ja lično. A ne verujem da je Dragan baš loše mišljenje o meni ima, s obzirom da smo zemljaci. Ne verujem zašto bi čini mi se da sam pročitao tako ime nešto koristilo moje ime, baš možda je on nešto drugo rekao tako, a drugačije mislio. Ne verujem da je... Čekaj, meni se čini da sam u novinama pročitao tvoju izjavu u kojoj tvrdiš... Ne, to nije bila moja izjava uopšte. Ne. Istini na volju, u novinama je postojala takozvana izjava pevačice sa kojom smo razgovarali, a u kojoj se pak navodi da sprema tužbu protiv glumca Dragana Bjelogrlića, koji je gostujući u dnevniku Radio televizije Srbije najavljujući seriju Pozorište u kući rekao: ako ne želite da vam deca liče na Stoju, plaćajte TV pretplatu. U ovom slučaju je povukla tužbu koja zapravo nije ni bilo jer je reč o pogrešno interpretiranim izjavama. No, sa druge strane postoji i tužba koju je zbog Stojine klevete podigla njena koleginica i ljuta suparnica sa kojom se najradije mimoilazi, Seka Aleksić.
Naime, Stoja je za jedan tabloid izjavila kako ima dokaz za to da je Seka Aleksić, vlasnika jedne diskoteke u dijaspori, seksualno zadovoljavala pred prisutnim gostima i osobljem kluba, za šta, kako je tad istakla, ima i dokaz. Ja o tome ne bih sad pričala jer mislim da to nije toliko zanimljivo. Pa sad, da li jeste ili nije, ali meni baš i nije zanimljivo da ja pričam. Tako da, ja mislim da si ti inteligentan dečko i da imaš ti mnogo bolje pitanje nego što sad postavljaš. Inteligentnija pitanja. Da. Tvoj smisao života? Pa, živim ovako kako živim i lepo mi je. Tako. A čini se da Stoja bez Seke ne može, jer smo se najblaže rečeno iznenadili kada smo na njenom nastupu u Valjevu primetili člana plesne grupe koja je prati, istog dečka koji je sa Sekom Aleksić igrao u spotu za pesmu Sviđa mi se tvoja devojka, a potom i sa Draganom Mirković.